nakon što je deo radnika javno-komunalnog preduzeća Gorica održao jednočasovni štrajk upozorenja. Gradsko veće je saopštilo da smatra da je to opravdano upozorenje zaposlenih, ali da je postupak preuranjen jer druga polovina zarade za avgust kasni tek nekoliko dana. Kako se navodi u saopštenju, dodatno zabrinjava najavljeno pokretanje novih tužbi za zarade, jer se na taj način ne ide u susret rešavanju problema, već dodatnom komplikovanju postojeće finansijske situacije u Gorici. Direktor preduzeća Igor Novaković je gostujući u jutarnjem programu televizije Zona Plus rekao da Goricu opterećuju i pozajmice i krediti. JKP Medijana je realizovala menicu našu koju je imala kod sebe i bukvalno puštanjem tih sredstava blokirala naš račun za određen iznos sredstava. Kada je reč o novoj sistematizaciji, Novaković navodi da će i ona biti urađena u skladu sa propisima osnivača. Na osnovu poslednje organizacije preduzeća postoje dva sektora, pogrebni sa 100 zaposlenih i pravno-ekonomski sa 25 radnika. Mislim da razgovorom, pregovorom, dogovorima može da se postigne sve. Poslednja instanca u tom nekom radničkoj borbi za svoja prava je štrajk. Gradsko veće je apelovalo na zaposlene da se uzdrže od pokretanja postupka prinudne naplate, jer u suprotnom, kako se navodi, lako može da se dođe ponovo u situaciju iz prethodnog perioda, kada je više od 150 miliona dinara iz budžeta grada otišlo na troškove advokata i izvršitelja.